toku reklama u Vili Parova došlo je do sukoba između Ivana Marinkovića i Uroša Anđelića. Kako Marinković često radi na mjestu voditelja u Vili, on je u svađi sa Urošem se izlanuo, pa je otkrio šta mu članovi produkcije govore dok vodi program, a Urošu nije bilo nimalo svejedno kada je čuo ovo, pa je zatražio razgovor. Sine, mogu da ti kažem nešto, naporan si i dosadan, mnogo pričaš, a ništa ne kažeš, rekao mu Ivan. Ja mislim da nisam dosadan, a nisi taj koji o tome odlučuje. Bio je siguran u sebe Anđelića, zatim mu je Marinković otkrio nešto što definitivno nije smio. Znaš šta mi kažu kada ti ustaneš da pričaš, spusti ga dole, dosadan je, odbrusio je Ivan, a Uroš je odmah tražio da ode u tajnu sobu na razgovor. Kako je prenio nešto što nikako nije smio, postoji šansa da će produkcija donijeti odluku, možda da više Ivana ne postavlja na mjesto voditelja, a da li će to tako uistinu biti, ostaje nam da ispratimo.